Dobar dan, dragi gledalci. Danas govorimo o muško-ženskim odnosima, a u okviru toga govorimo o jednoj vrlo zanimljivoj temi. Zašto muškarci varaju žene? Govorit ćemo i o tome zašto žene varaju muškarce, ali danas govorimo o tome zašto muškarci varaju žene u vezi ili u braku. Pa počnimo redom, znači da uđemo malo dublje u tu tematiku. Ako muškarac našao devojku od ranije, zabavljao se s njom, u početku mu je ona bila intrigantna. Jednostavno trebalo je neko vreme dok on nju nije upoznao. Dogod mu je intrigantna, bit će mu zanimljiva. Jednostavno kao neka neistražena teritorija, uslovno rečeno. I dok mu je zanimljiva, posvećivaće joj vreme. Dosta vremena će da joj posvećuje. Međutim, kako prolazi vreme, meseci, godine, sve zavisi od čoveka, koliko će mu trebati da pronikne u sve tajne neke osobe i koliko ona bude, pod znacima navoda, tajanstvena, toliko će on više energije da joj posvećuje. Međutim, kako vreme prolazi, on će sve više i više da otkriva njene male tajne, da kažemo, i sve manje i manje će mu biti zanimljiva. Mislim, to može da bude i obrnuto, ali sad govorimo odnos muškarca prema ženi. Pogotovo kad počnu da žive zajedno. Druga je stvar kad se zabavljaju. Nađu se uveče, svako je u svom najboljem izdanju, svako se dotera, prikazuju se u najboljim izdanjima i vi jednostavno ne vidite tu devojku u nekom njenom lošem izdanju i obrnuto. I zanimljivi su jedno drugo. Međutim, tu je caka da se sve vremenom izliže. Izliže se jednostavno. Zasiti se čovek. Ne može to doveka tako da bude. Znači, izlaze, pa im dosadi ovo mesto, pa ajde da izađu negde drugde, pa hajde da nešto promene, pa čak im i seks dosadi. Posle nekoliko meseci ili par godina, znači jednostavno im nešto dosadi i ili se raziđu, ili izdignu vezu na viši nivo, što je recimo zajednički život, ili brak. I recimo sad uzmu se. I to je novi početak nekog segmenta života. I sad im je zanimljivo kako žive u braku. U međuvremenu dođe i dete, pa se bakću oko deteta. I onda prođu tako meseci, godine i jednostavno muškarac više nije siguran da je poželjan muškarac od strane drugih žena. Nije mu dovoljno to što je sa svojom ženom, nego jednostavno se zapita da li bi njega sada i druge žene želele. I ta ideja počne da mu se vrzma po glavi sve više i više. U međuvremenu, žena može, recimo, jednostavno da više nije tako atraktivna. Možda se ugojila, možda nije zainteresovana za seks toliko, ali pre će biti da muškarac nije zainteresovan za seks, jer mu je jednostavno dosadilo. Znate šta, i kad jedete najlepše jelo, koje najviše volite, pa ako ga jedete, ne znam, 5 dana ili 7 dana uzastopce, dosadit će. Mislim, jeste malo bizarno poređenje, ali na neki način je tako.
i to kod većine muškaraca. Mislim da ne budemo licemerni. Jednostavno, ako se muškarcu ukaže prilika, on će tu priliku da iskoristi, većina muškaraca. Osim onih muškaraca koji imaju ugrađen superego, to je jedan nadzorni organ iznad našeg ega u našoj svesti, koji su visoko moralni, oni će držati do porodice, do vernosti i tako dalje, a vrlo često je bilo slučajeva da takvi muškarci dožive neverstvo od strane žene. Znači oni su verni, oni su fini i sve, međutim onda to ženi dosadi. Takav muškarac nije intrigantan, nema mangupskog onog u sebi što je imao možda pre, na šta ju je osvojio. Jednostavno to njoj dosadi. No vratimo se muškarcu. Jednostavno žena ga više ne inspiriše u tom smislu da ga zavodi, da je zavodnica. On nju doživljava sada kao majku svoje dece, kao svoju ženu, suprugu, doživljava je kao prijatelja, ne vidi je kao seksualni objekt, nije mu više u tom smislu toliko zanimljiva. Znači jednostavno otupila mu je ta, da kažemo, neka osvajačka oštrica. Jednostavno dođe u situaciju da proveri sam sebe, svoje mesto u tom segmentu, u društvu, da li kako se kotira još uvek. Jednostavno sujeta mu proradi. Iako mu se ukaže neka prilika na poslu ili ne znam bilo gde, dođe neka druga, čak ne mora da bude ta druga, ne mora da bude ni lepša, ni bolja od njegove žene. Možda bude čak i lošija fizički, ali je nova. Mislim, nemojte me pogrešno razumeti, govorim samo iskustva mnogih muškaraca, znači to je sušta istina. Znači to je nešto novo, avantura. Jednostavno, muškarac se ponovo osjeća živ, ponovo se osjeća u elementu kad je bio momak, to ga vraća u neku mladost. To su neki od razloga zašto muškarci varaju žene. Znači jednostavno, em im dosadi jedno te isto, em hoće da provere svoj status u društvu, da li su još poželjni kod suprotnog pola, em žele ponovo da im proradi adrenalin, da se osete živim, i uglavnom se to završi na nekoliko avantura koje, eto, muškarca zadovolje i on se uredno, znači, vrati svojoj ženi, možda čak ona to ni ne zna. Čak na zapadu, u razvijenim zemljama, to je uobičajeno, da ne kažem svingersko ponašanje, ali dosta uobičajeno da muž i žena su u veoma dobrim odnosima, imaju dosta para, on ima neke svoje avanture, ona ima neke svoje. Čak i znaju za te avanture i niko se tu nešto mnogo ne uzbuđuje. Za naš mentalitet je to malo neuobičajeno, ali tako stoje stvari. Eto, to su neki razlozi, između ostalog, zašto muškarci varaju žene, a između ostalog u genetskom kodu muškarca, što sam već objašnjavao u jednom videu, u biološkom zapisu muškarca je da on može da ima neograničen broj potomaka. Pa na nesvesnom nivou, shodno tome, on može da se pari sa neograničenom brojem ženki, kao recimo lav primer. Dok je žena limitirana u tom reproduktivnom smislu, tako da žena ide na kvalitet, a muškarac ide na kvantitet. Muškarcu nije toliko bitno. Bitno je, ali ne toliko kvalitet tih žena sa kojima će biti, bitniji mu je broj. Dok žena, ako i vara muškarca, gledat će da to bude neko kvalitetniji možda od njenog muža, ili jednostavno barem ravan njemu.
Pošto žena više ide na emocije. Muškarac može da ima seks totalno bez emocija. Mislim, naravno, mogu i mnoge žene, recimo, koje se bave prostitucijom, one imaju svaki dan seks bez emocija i to mogu da imaju mnogo više partnera nego bilo koji muškarac. Ali sad to je neka posebna kategorija, o tom sad nećemo da pričamo. Žena ide više na emocije, tako da ona ako i bira ljubavnika, ipak će tražiti neki kvalitet. Dok muškarac uglavnom ide na broj. Zato što je to tako u biološkom zapisu i muškarca i žene. Eto, toliko za ovaj video. Ako vam se svidao, prijavite se na moj kanal, lajkujte video, delite i vidimo se nekom sledećom prilikom. Prijatno!